dobrodošli na predzadnjem dnevu festivala, kjer smo imeli priložnosti ogledati gostujočo predstavo Moč teme, Narodno pozorište v Beogradu. Dobrodošli, hvala za predstavo. Pa če mogoče začnemo z eno tako anekdoto. Ta tekst, Tolstojev tekst, je leta 1855 nastal na podlagi ene resnične stvari, ki se je zgodila v Rusiji in ima take skoraj prvine telenovele, bi lahko rekli, ruske. Sicer je potem to Tolstoj seveda zgneto v en zelo mrakoben, temačen, zelo zanimiv dramski material. Videli smo prvine komedije, tragedije, melodrame, tudi kakšne prvine naturalizma. To so vse stvari, ki se mi zdi, da so zelo evidentne tudi v vaši izjemno stilizirani uprizoritvi. Pa mogoče, če začnemo pri tej resnični zgodbi, na kateri temelji tekst. Če bi lahko kdo povedal kaj o tem. Dobro večer. Da, pa mi smo se između ostalih stvari dosta bavili time upravo zbog toga što ova drama jeste pisana po istinitom događaju, a mi dok smo radili ovu predstavu nije manjkalo takvih istinitih događaja u našoj zemlji. Čedomorstva su jako česta, ubistva žena su još češća i to je nekako neki svakodnevni folklor koji mi tako uz espresso doživljavamo i kao razmišljamo, hvala Bogu da to nismo mi. Međutim, mislim da je ova predstava važna zato što ona govori o tome da svako od nas može da u stvari bude na tom mestu i da zlo nije neka vrsta neke tako daleke ideje o kojoj se piše ili priča, nego je zapravo nešto u šta čoveka gurnu različite okolnosti. I svaki čovek je kako je sposoban za božanstvene stvari, tako je sposoban i za ovakve užasne stvari kakve se događaju u ovom komadu. I ono što je zapravo nama bilo nekako najuzbudljivije je to što mi stvarno, čini mi se da smo svi shvatili sa kojom vrstom, da, kao saosećanja, ali otklona, zapravo saučestvujemo u našoj svakodnevici koja je takva. Ona stvarno nije mnogo različita. Naime, dok smo radili ovaj komad, bio je taj jedan slučaj bebe koja je nađena u kesi, u kontejneru, mrtve, i jednog oca koji je svoje dete ubio tako što ga je bacio o pod svoju, recimo, jednomesečnu bebu. Tako da, u tom smislu negde smo pokušavali da u stvari se bavimo time kako se odlazi u taj, šta se događa sa čovekom da se ode u takve tamne prostore ljudske prirode. I nažalost mislim da smo otkrili da su to moguće stvari. Pozdrav svima još i sa moje strane. Ja ću probati na srpskom pa da se ne bilo ko. To što si rekla, meni se u stvari činilo da ova predstava ima jedan odnos između okolnostima u kojem se čovek bilo nađe, ili je rođen ili se snađe u njima zbog nekih vanjskih okolnosti, da, i mogućnosti šta može da čovjek napravi, ali ako su mogućnosti izvan vrlo mračne, još teže je da čovjek se odluči za svetlo nego za mrak, da izađe iz toga. Pa možda, ako ste pričali nešto o tome, kako da je, mislim da je čovjek koji ima loše okolnosti, mislim da je još treba neko izvan čovečansko moć, snagu da napravi neki korak koji bi ove okolnosti malo razbio, malo napravio stepenicu više u nekom društvu ili... Samo hoću još jednu vrlo kratku stvar. Znači, naime, sam tekst postoje, mi smo ga adaptirali, postoje izmene u odnosu na sam tekst. Sam tekst je onako jedna, kako da kažem, nema kako da kažem, mizogina tirada u stvari, koja se zasniva na u stvari tom kao ženi, kao pokretaču zla,
dok su tu neki tako labavi muškarci koji prosto ne mogu da se odupru. Međutim, da mi ne bismo napravili jednu reakcionarnu predstavu i predstavu koja zapravo je teza, a ne istina, niti smo želeli da se na taj način bavimo. Mi smo pokušali da napravimo neku vrstu balansa upravo o tome o čemu ti pričaš. Kakvi su to muškarci za koje se te žene udaju, koje te žene rađaju i pored kakvih te žene odrastaju. I kakav je to muški svet zbog koga su žene prisiljene na takvu vrstu postupaka. Sad, da smo u tome uspeli, mislim da je Tolstoj bio dosta snažan u svojoj tezi, ali nadam se da smo makar pokušali. Mislim, zna se iz njegovog života da je Tolstoj bio jedan veliki ženomrzac. Ali mislim da je ovde gde to o čemu Hana priča, da je žena kao pokretač zla, mislim da je to ovde vešto izbegnuto, kao što i Hana rekla da je tekst bio adaptiran od strane reditelja i s pomoć nas glumaca. Mislim da je i dramaturga, naravno, dramatuškinje, jer Gruć mislim da je osobnic. Hvala. Mislim da smo uspjeli u tome da je ovde jedan veliki pokretač koji se referiše na današnje vreme kod nas u zemlji. To su pare. I to ima divan monolog Mitrića, mi smo zemlji u tranziciji neoliberalnog kapitalizma gde nas kosi finansijska struktura i finansijska borba ljudi i dolazimo do toga da bi čovjek možda bio spreman na to što smo i videli večeras, odnosno što ste vi videli, mi odigrali predstavi na tako radikalan korak i jedino isključio zbog para. To je meni, što je meni bilo zanimljivo. Da, hoću kažem, pošto u originalnom komadu postoji i moment pokajanja na kraju komada, gde se njegov lik i moj lik, koji je to obeležio kao nedotupavnu, dakle ona nije u tom kolu zla, ona je negde bila žrtva. Njih dvoje na kraju prijave policiji i imaju taj moment nekog religijskog ispaštanja grehova i pokajanja, koje je u našoj predstavi izbegnuta. Toga ovde nema, tako? To smo... Jer nema, da, izbegnuta je ta vrsta katarze, te i Akuljina li koja igram, isto tako sasečena i pristala je na tu vrstu igre. Iako je ona iskorišćena, ona na kraju ćuti. Nije uradila ono što je Tolstoj napisao, dakle nije otišla i prijavila policiji greh koji počinje. To je isto vrlo bitno, mislim, što on koristio taj religiozni moment što kod nas nema. A takođe, samo da dodam, to što se sve dešava kod nas nisu samo čudomorstva. Razna ubistva koje su motivisana novcem. Ja recimo sam odrasla i živim u centru Beograda, preko puta mene, u samom centru grada. Postoji jedan čovjek koji je ramio slike, bio je ramdžija i bio jako simpatičan svima nama. On je pre godinu dana, motivisan tom novčanom krizom, ubio u svoje radnji za ramljenje slika svog najboljeg druga pekara preko puta, staklom, uvio ga u ćebe i bacio na deponiju. To se dešava u centru grada. To nije u nekom selu, u Zabiti, gde su ljudi primitivni i tako dalje. On je išao u istu osnovnu školu kao i ja. I delo je potpuno normalno, on je čovek ubio svog najboljeg prijatelja jer mu je trebao novac. Naša jedna koleginica je zaklala mamu i babu u Sataru. I tako da, tu se pre neki dan tako vidi sad ono isto 2 ulice od mene, čovek ubio ženu i sebe. Isto tako u centru. Tako da se to konstantno dešava. Tako da i meni to bila negde i inspiracija. To se zaista zlo može se desiti svuda. Nije to tamo nekim ljudima gde se dešava po selima, neobrazovanim, mentalno zaostalim, siromašnim, nego zaista možda može i meni. Mislim, ne znam, možda može svima nama ako nas svi mislimo neće se to desiti, ali ne znamo, jer i njen lik na početku kaže greha se bojim. Dakle, ona je imala ideju greha i strah od toga, ali se to vrlo brzo se uplalo u greh. Tako da možda smo svi mi grešni. Ja ću samo da se nadovežem na Vanju, da kažem, pošto je pričala o pokajanju, jer smo dosta pričali i na probama sa Torbicom o
o tome i dok nismo razrešili taj kraj, da on prosto se ne pokaje i tako dalje. I onda smo došli do jednog pitanja koje je za mene bilo i za celu ekipu ove predstave važno, da mi nemamo pred kim da se pokajemo. Pred kim bi se mi to pokajali? Jedino pred Bogom. Da. Jeste. I samo još jednu stvar hoću da kažem, pošto su moje kolege sve rekle skoro o ovome što smo mi hteli vama večeras da kažemo, da ovde zlo prosto nije isplanirano, ovde nema plana da će se desiti to i to, pošto Matriona je motor svega toga i tog plana i tako dalje, ali ono to radi potpuno nesvesno. Nesvesno zato što je ovde u pitanju bukvalno egzistencija, opstanak njene porodice, ono za najvitalnije stvari se bori i ne razmišlja o tome da ubistvo, da će se to dogoditi. I kad se dogodi taj čin, ona mislim da apsolutno nije svesna toga. To su te okolnosti koje su bile i tada, 1885. kad je Tolstoj napisao taj komad, a možemo vrlo da prevedemo i na današnji trenutak. Drama je nastala 1886. Da. 1886. Da. Je ta dogodek, na katerega se referira? No, da. Eto to. Če imate vprašanje iz publike, seveda, zveda. A ja imam pitanje samo zbog, uvijek kad vidim predstavu koja mi je dobra i to uvijek kako se oni napravi. Pa mi je samo teško. A šta je bilo teško? Ma joj, mislim, meni Igor kad je dao ovaj komad i rekao pročitaj, ti ćeš da igraš Anisiju, mi smo se posvađali. Ja sam bilo ono si ti normalan, znači zašto želiš uopšte, mislim, kako da kažem, prvo strašno je, mislim, uopšte nisam... Samo čitanje komada je bilo onako. Ne, i drugo, mi smo imali puno sukoba na nivou apsolutno ženskog doživljaja ovog komada i toga da ja stvarno, mislim, ovo što sada vidite na sceni je i dalje jedna odvratna žena, ali ono što je napisano je nesnošljivo. Znači, to je stvarno, ja sam nekako, mi nismo, to jednostavno nije bilo moguće staviti. Znači, ona kod Tolstoja na kraju, na svadbi dođe napirlitana i pijana i jako vesela i nimalo luda, nego ono, normalna i zadovoljna. Tako da je to bilo ono, strašno, kako da kažem, to je bilo, meni je bilo mučno to da čitam. I onda smo imali zapravo dosta sukoba upravo na toj liniji, na koji način se izboriti sa tim. Zašto su oni tako kao labavi, ali simpatični, a mi smo demoni. Mislim, kako da kažem, to nije normalno, to nije istinito. I onda je zapravo puno stvari za stolom rađeno da bismo negde došli do neke vrste balansa. A drugo, s druge strane, ok, svi mi igramo neke stvari u kojima ti sebe penješ na neku vrstu intenziteta koja nije normalna i prijatna, ali ja moram da vam kažem da mi kad smo videli tu lutku, te bebe, to je stvarno neugodno. I, znači, i činjenica da ti ne govoriš o nekom strašnom događaju koji se desio i trpiš njegove posledice na sceni, nego si aktivni učesnik trenutno tog događaja i kao sebe moraš da dovedeš u neko stanje u kome ti imaš utisak da je taj događaj moguć, to je nešto nakon čega čovjeku treba vremena da se to kao vrati u normalno. Ja se samo sećam, pošto je pomenula Hana sad bebu i taj četvrti čin naš, da smo mi jedno sigurno 2 nedelje bežali od toga i Torbica nas je jurio, reditelj, da probamo, mi smo rekli, dobro, ajde sutra ćemo to, da ne moramo kao danas. I tako to samo naše beženje mnogo je govorilo o tome da stvarno ovo što Hana kaže, treba se upustiti u to, izvući, ne znam kako iz sebe, da vidite saučestvati u takvom jednom događaju i da to bude onako kako treba i bilo nam stvarno mnogo teško. Mi smo taj četvrti čin stvarno izbjegavali sigurno jedno 15 dana, nismo htjeli, bežali smo i dugo smo dolazili, onda smo rekli probat ćemo treći, opet je tako. Onda smo imali situaciju kad kao uradimo konačno, uradili smo to prvi put i ovako smo seli
kao svi posle i onda je neko naravno od ljudi okolo, recimo inspicijent ili ne znam, suflerka bio u fazonu, kao hoćeš čaj, hoćeš kafu? Kakav bre čaj, kakva kafa, znači nemojte mi govoriti o to svakodnevnim stvarima jer kao nije, inače kuriozitet je da kod Dostoja postoje dve alternativne scene, znači scena ubistva bebe je kao u nekoj zagradi i ona u principu nije bila pisana da bi bila izvedena, jel? Nego je scena koja je bila pisana, bila scena između Anjutke i Mitrića. Međutim, Igor je odlučio da stavi obe scene, pošto je to Igor. Mogoče bi bilo zanimivo še malo razmišljati o tem, kako se te emocionalni manjki vaših likov pretvorijo v resnici v fizične osebnosti ali pa fizične hire, pri nekaterih so zelo evidentne. Mogoče še kaj, kako ste to našli, kako ste to iskali recimo pri vas? Da, se Igor. Igor je pričao o tome da sigurno na telu moraju da ostaju neke posledice zla. A što se ove kume tiče, to je ovo što je Hana rekla, da ona na momente može da deluje i simpatično i kao neko ko ima neku empatiju i brigu za nju, a zapravo iza toga stoji jedno strašno lešinarstvo i trenutak da se samo preko plota ispriča šta se tu dešava. Jako dobro zna šta se tu dešava i to prenosi dalje i to živi. Ona uživa što je njoj loše. Tako da ta tela koja su kod Olge i presavijena i u grču ili ovo moje telo koje je stalno negde napeto, a uvek spremno da prevari drugoga, da se snađe, dosta govori, ali to je sve zahvaljujući Igoru i njegovom promišljanju oko ovoga, jer on je ovde došao nekako ne samo spreman, nego je sve vreme on radio zajedno sa nama. On je čovek koji te tera da izađeš iz komfortne zone. I to je u stvari najlepše u radu sa njim, što imaš utisak da non stop radiš i kada ne radiš. Tako da je to odgovor na pitanje o telu. Druga užasna stvar, svi glumci žele ipak na neki način majku mu da se dopadnu publici, barem malo, u nekom smislu, kako da kažem, a kad stvarno igraš ovakve likove, to je do te mere neracionalno očekivati. Da, ali jeste, mi smo ali ja moram samo da kažem da je najveći heroj zapravo, pored svih mojih kolega i naravno autorske ekipe ove predstave, bila naša mlada koleginica Jelena Blagojević, koja je u trenutku u kome smo radili ovu predstavu imala samo 14 godina. I trebalo je sve to, kako da kažem, stvariti i razumeti, a mogu slobodno da budem da kažem da je ona negde bila možda i najprofesionalnija od svih nas, tako da Ćućo. Hoćeš ti da nam sad? Proces je trajao 2 meseca i bilo je malo teško raditi, zato što mislim na probama je bila lepa atmosfera, malo je čudno to reći, zato što smo pravili baš nešto strašno i onda nam je trebalo vremena kada uđemo u taj mrak, da izađemo iz njega, kad se završi i sve, da se sve vrati u normalu, to je ono što je Hana rekla. Ali svakako da su svi bili dobri prema meni i da smo baš pažljivo radili scenu sa mnom i sa Mitrićem, koja jeste malo neprijatna, ali na kraju su ispalo okej. I njemu je bilo teže nego meni, to je zapravo najčudnije. Zato što mi kad smo radili tu scenu, mi smo završili tu scenu i sad stojimo ovako i on je počeo da plače. Mislim, nekada da plače, ali ovako se sklupčao i kao ja sam njega zagrila umjesto on mene, ako on mene maltretira. Da je to bilo malo čudno, ali zapravo je to lepo s njegove strane. Ja mogu da kažem samo još jednu rečenicu. Ovo je jedna od predstava. Svi mi ovde koji sedimo smo odigrali stvarno dosta predstava, ali ovo je jedna posebna predstava za ovaj ansambl. I svako naše izvođenje, večeras moram da kažem pred vama, pred vašom publikom, pre predstave, mi uvek imamo neki nemir pre početka. Mi smo toliko užasno smo napeti, u nama je neki naboj, ne znam, i nikad nismo još izašli da igramo ovu predstavu, da smo potpuno
onako, razumete, mirni, to je isto u Beogradu i na bilo kom gostovanju i večeras ovde uvijek imamo neki, blago rečeno, megli. Kad se uđe u predstavu, kad predstava počne, kao da ste ušli u neki, kao da vas je nešto ovako uzelo, ulazite u neki proces i dok se ne završi, vi ni na što drugo ne mislite, samo na to. I meni je to prečarobno i meni je to bilo stvarno jedno iskustvo, zahvaljujući Igoru, toliko dragoceno, jer ovakve stvari, čini mi se, ne rade se baš tako često, ni ovakav tekst, ni u ovakvoj režiji kakva je Igorova, koji je dosta bio ovde radikalan. Moram sada da ispričam jednu situaciju. Važno je da kažemo da je večeras u ulogu Nikitinog oca Aćima uskočio prvi put glumac, naš kolega Marko Blađević, koji je stvarno šmekerski to uradio, tako da mnogo mu sa jednom probom, tako da, mnogo mu hvala na tome. Komentari, mogoče? Prosim, gospodin. Možda bih ja samo da nam malo više objasnite tu ideju režiserovu oko stakla. Prvo mi je zanimljivo, vjerovatno da spriječi prenos tog zla ili nešto drugo. Evo malo, 2-3 riječi o tome ako možete. Da, pa mislim da je pre svega ono tu da ga vi tumačite kako se god vama dopadne, ali ako već želite neko tumačenje koje smo mi uzeli kao neku vrstu važnosti, kako smo prihvatili to staklo. Jedna stvar je što ova predstava zaista za nas biti u toj kutiji, zaista jednu posebnu vrstu teskobe izaziva i potpuno ne biti u kontaktu sa vama koji ste tu i koji nas gledate. A s druge strane mislim da to staklo je upravo ta vrsta barijere o kojoj sam pričala kada sam prvi put uvatila mikrofon, što je večeras često. A to je da mi sve te stvari posmatramo, razumete? Znači one se dešavaju ne kao u novinama, nego pored nas. A mi osjećamo neku vrstu otklona i barijere od tih stvari i osjećamo se sigurnim, osjećamo se zaštićenim od tih stvari, a to je zapravo zabluda. To je apsolutna zabluda zato što, kako da kažem, zato što tog stakla nema. I nema te barijere, i nema te zaštite, i nema ničega što nas zapravo odvaja od ljudi. Iako mi verujemo da smo mi civilizovaniji, da smo mi bolji, da smo mi obrazovaniji, da smo mi bolji ljudi. Nismo, mi smo ljudi. To je, eto to. Kako publika prihvata predstavu, recimo u Beogradu i na gostovanjima? Da li svuda isti odaziv ili se razlikuje? Obzirom na... Pa, nismo nešto baš... Van zemlje, bili smo na mesu u Sarajevu i publika isto vrlo dobro reagovala, bili smo u... Da, ima neko malo zatiška, ali na kraju po aplauzu čujete kako je bio večeras ovdje, tako da... Bili smo igli u Novom Sadu, dobro, to je isto se vidi, Beograd, Novi Sad, ali u Beogradu je uvek neka publika, čak i na kraju, pošto mi ne vidimo publiku tokom predstave i ne čujemo što je rekla malo pre Hana i što doprinosi cijeloj našoj igri. Ja viđam u publici na poklonu ljude koji dođu da po drugi, treći put da gledaju predstavu. Tako da je to je već velika satisfakcija za celu ekipu i za glumca kada vidi da je bar jedan čovjek došao drugi ili treći put da pogleda predstavu, onda znate da ste uradili jednu stvar. Ne možemo mi sve promeniti, ne možemo mi sve pomeriti s korena, nego bar jedno, dvoje ljudi. A kad vidite da se neko vratio, znate da radite i igrate dobru stvar. Ali da vas ne lažemo, vrlo nas je iskulirala publika u smislu posle, u bifeu i tako dalje, posle premijere. Nisu uopšte ljudi nam padali u zagrljaj kao sa drugim predstavama. Jako je glupo da dođe neko posle ove predstave i ti kaže stvarno hvala, uživao sam. Mislim da je u tom smislu Vanja ima jednu genijalnu priču sa njenom majkom, ako hoćeš da je pričam. Ja sam malo zaboravila, čini mi se da rekla posle predstave da joj se ne sviđa predstava i da nije ostavila neki utisak, a onda mi posle 2 dana rekao, u stvari jako mi se dopada predstava, sve vrijeme razmišljam o tome i ostale su mi te slike u glavi i samo mi se vezmaju. Tako da to možda pokazuje taj neki prvi otpor koji je imala kad je odreagovala i onda ta reakcija naknadno koja se desila. Ajde, ja moram da kažem što
Još jednu stvar, što kako... Ne mora ništa pitati. Da, ne razgovaramo, stvarno nemojte ništa nas pitati, mi ćemo sve sami. Osjećamo sve, da. Sve ovo je bio odmah u životu, nikako mjesto. Uglavnom, ne samo što se vraćaju slike ljudima, nego apropo stakla ali to nije namjerno i nije to rađeno zbog toga, to staklo, nego zbog svega ono što je Hana rekla, ali samo to ubistvo bebe i taj zvuk udarca bebe po zidova, to su, dosta ljudi mi je to reklo, da ostaje i da im se vraća i da čuju taj zvuk i prosto nije ugodno, tako da žao mi što nije ugodno. Tekdo, mogoče kakšno vprašanje ali komentar? Čez 2 dni ne bo več tukaj na vdih, kaj se vprašanje, imate da? Moja bubica sam, ali sam se pitala gdje su mikrofoni. Evo, pa bom vas narušil še eno prijetno dolžnost, in sicer da razglasiva oceno publike. Ja sam video. Pa dobro, 4,7, mislim da to... Hvala vama, puno mi je drago da ste došli, puno da imamo ovu vezu i mislim da, Igore, vidite, hvala ti na ovoj divnoj predstavi u Carstvu mraka, mislim. Mislim da se ove predstavi, da mi se čini da je smisao toga što mi radimo u pozorištu, da ti nešto rekne, neka bude lijepo, neka bude loše, samo da imaš nešto sa čime odlaziš van, pa mislim da to je jedna od ovih predstave zbog kojih to radimo. Hvala vam.